Sinoć je došlo do neviđenog haosa između Zvezdana Slavnića i Ane Ćurčić, kada je Ana u jednom trenutku optužila Slavnića da ju je tukao, te da je bežala kod drugarice da spava zbog njega, kao i da je prokockao sve njoj i njenoj deci. Slavnić je samo odmahivao rukom uz riječi da je Ana lažov. Jel si zaljubljen u Anđelu, pitala je Ana Zvezdana. Nisam, ali više sam da je volim. Nisam stigao da budem zaljubljen, rekao je Zvezdan. Prevara je jedan od razloga što brak nije dobar. U tom slučaju je on varao mene. Daj mi još tri razloga što brak nije dobar, pitala je Ana Miću. Nepoštovanje, financije, rekao je Mića. P, smrdljiva, J, ti mater, do kraja realitija. Celu ću ti masku skinuti. Ispod koje žene stojiš, pa ćeš njega onda da pljuneš. Ti si zavoleo. Što si došao ovde? Sve ću ti pokazati šta je kocka i šta je maltretiranje. Što si mene i moju decu uništio? Glodaru jedan smrdljivi, što si me ostavio bez krova nad glavom i mene i moju decu? I zbog toga došao. P ovde. Da j. Sve ću da iznesem. Kako si me tukao, kako si me maltretirao, decu i prokockao sve što imam, urlajla je Ana u suzama na Zvezdana. To treba da kažeš, rekao je Mića. Sada ću da kažem kako sam živjela, jer sam se ja borila, kako sam ja radila. A ti, Ana Spasević, ako misliš da igram reality, gledam te u oči i kažem ti da samo je ja njegova žrtva i ništa drugo, rekla je Ana. Biće tuženo, za ovo rekao je Zvezdan. Milena, Biljana, sve što znate o mom životu, gdje sam spavala kod vas, gdje sam bežala, na kojim sam lekovima završila, sve dajte u novine. Sti se u ljubav, ja sam pored svega što nisam imao dala, ti ćeš da pričaš o spuštenim roletnama. Sram te bilo, govno jedno, sve si zaslužio i sve ću reći. Muka mi je da ne mogu ništa da kažem jer nisam imala pravo glasa. Kada ti nešto kažem dobijem batine, sram te bilo. Ja te čekam iz zatvora, nemoj da ti pismo izbacim u javnost. Obećao je da će me neće tući, da ću biti gospođe i da neću raditi tri posla. Prodavala sam igračke da bi imali da jedemo. Prodavala sam 2 godine svoju garderobu, a to je samo deo. Zato nisam došla samo zbog prevare. Meni je ona najmanja stvar. Idi, j, samo to znaš i da radiš, urlala je Ana.